Veliki šef, mogu tako da ga izigraju i baš vole da ne poštuju pravila, ali... Ne može to tako. Veliki šef sve vidi i sve čuje, kao i ovo je bilo lako i da svi vi, dragi gledoci, možete kasnije da čujete, oni bi sigurno o tome pričali. Je li toliko teško da se poštuju te male odluke i pravila velikog šefa? Verujem mi da jeste. A zašto? Samo kažu, nemoj ti još da pričate o tome i vi ne treba da pričate o tome. I onda kad sine kazna velikog šefa, onda se oni svi hvataju za glavu i ču, ah, ovo, ah, ono, što sam kažnjena, što sam... Smijem ja da gvirnem kod Mita, bar jednom znam ko će biti vođa. Hvala, Nina. Zašto si baš morala Luni da kažeš i zašto si htjela da postaviš slop? Ličnih stvari. Djeca ne bi dostavio zato što bi ne povjelila da... On bude ili omiljeni ili da bude potrčko u naredne 2-3 nedelje. A njega nisam stavila za gazdu iz prostog razloga jer nije to hteo. Ali htjela sam sve da ostavim na njemu. Zašto bi želela da Jackson... Mislim, zašto bi želela? Zato što želiš da provedeš vreme sa njim. Na. Ali zašto ne želiš, na primjer, da on ostane što duže, s obzirom da je vrlo aktivan u celokupnom društvenom životu? On uopšte ne želi da ostane unutra i volio bi da izađe napolje zato što ima mnogo posla i mnogo neke druge bitnije stvari napolju koje ga čekaju. Zašto si većina zadrugara, zašto je razmišljala o tom ili sada barem u nekoliko navrata tu priču uvrzivaju da eto, možda im je dosta itd. Znači svi su hteli da uđu, ali ako mogu malo da se, ne svi, ali pojedini, da se malo ispromovišu i onda da idu dalje. Pa nije, evo. Nisu spremni na to da idu do kraja, jer kada ih već drže gledaoci i oni koji navijaju za njih i potrošili su i energiju i glasali za njih, evo, 3,5 mjeseca, a oni govore, evo, ja ću sad izaći.